Broj žrtava u Turskoj i Siriji porastao je na više od 42.000. Gradovi u obe zemlje su razoreni, a mnogi preživjeli nemaju sklonište na ovim izuzetno niskim temperaturama. Treslo se protekle nedelje i u Rumuniji, Hrvatskoj, Srbiji, pa čak i na Filipinima, a konstantno u Turskoj i Siriji. Da li se zemljotres može izazvati i predvideti? Veoma različita mišljenja o tome imaju dr. Dragoman Rabrenović i analitičar Saša Borojević. Dr. Dragoman Rabrenović je naš današnji gost. Poštovanje, dobro jutro i dobrodošli. A na video linku trebalo bi da imamo i gospodina Sašu Borojevića, kome također želimo dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Da krenemo, doktore, ipak što kažu od vas. Da li postoji mogućnost, ovu koju smo rekli u samoj najavi, da je zemljotres, recimo, ciljano izazvan upotrebom neke vrste seizmičkog oružja? Da li je to teorija zavere ili su nekakve realne mogućnosti? Kako smo se ono dogovorili bili da kaže ono reč, jok. A jok. Jeste. Turski da svi razumemo. Ovako malo da budemo neformalni u ovom razgovoru. Pa ja mogu istorijski posmatrati da vam dokažem na mnogo takvih tačaka u doba kada nigde nije bilo nikakvih, da kažem, nikakve takve snažne nauke koja mogla tako nešto da izazove. U prošlosti, da se vezujem čak i za godine, da se vezujem tačno i za broj žrtava koji su nastali takvim rušilačkom snagom takvih potresa, da to apsolutno je nemoguće. To ne postoji ni jedna jedina sila koja može sada to da izazove. To su čisto neke teorije zavere sa stanovišta geologije, geološke nauke i tako dalje. To je apsolutno nemoguće. Kao što se sada skreće pažnja na ovu teoriju NLO-a i tako dalje i tako dalje. Ovo je isto neka, da kažemo, tema za koju se sad vataju svi. Tako reći, počev od teologije do, recimo, ovamo, kako se zove, ovih naših dole kod Užica, kremanske poročarstvo, Tarabić i tako dalje. Pa pozivamo se na takve izveštaje, pa na onome što je Baba Vanga mogla da predvidi i tako dalje. Naravno, ima tu nekih stvari koje mogu doći do neke koincidencije u takvim slučajima, ali da postoje neke nadprirodne sile koje mogu da diriguju onim što se događa u zemlji, jer je zemlja tako složeni organizam i tako ima definisane svoje fizičke, da kažem, zakonitosti kojima čovek ne može upravljati. On zapravo nema uopšte nikakvu snagu da može da se suprotstavi tako nekim jakim prirodnim silama. Dobro, da idemo odmah na gospodina Borojevića. Čuli ste, gospodine Borojeviću, šta kaže dr. Rabrenović. Kako je vaše mišljenje, teorija zavere, da li je moguće da nekoliko, recimo, ljudi dovede čitav svet u neku, da u jednom trenutku može da uništi, ako ne celu planetu, nego čitavu, pa da, dobro sam rekao, čitavu planetu. Šta vi mislite o ovome što je rekao profesor Rabrenović? Pa, pre svega, dobro jutro. Vama, dobro jutro, profesore. Naravno da ja ne mogu da uđem ni u kakvu priču, raspravu vezano za tu nauku. Ja ove stvari gledam apsolutno šire. Dobro. I ono što sam mogao kao neko ko se bavio analizom svega onoga što se desilo, šta je prethodilo svemu onome što se desilo u zemljotresu, to je nekih 11 tačaka koje su bile na dnevno političkom globalnom. To je samim tim izazvalo određenu sumnju, jer su bile određene najave da će se tako nešto desiti. Dakle, imali smo belgijskog naučnika koji je na jedan dan biti zemljotres i za dva dana se dogodio zemljotres. Imamo list koji se zove, izraelski list, koji se zove Artus Sheva, koji kaže da je upravo najavio da će izvršiti neka ispitivanja fizičkim izazivanjem zemljotresa kako bi naučnici saznali više o prostiranju zvučnih talasa. Prvi čovek koji je to uradio je bio Nikola Tesla pre 111 godina, koji je uspeo da izazove zemljotres u krugu od nekoliko stotina metara. Sljedeći put zemljotres je izazvan 1978. godine. Taj zemljotres je izazvao SSR i to u Iranu.
Nakon toga smo imali 1985. godine doktor Agnew, profesor, doktor i naučnik koji je pokušavajući uz pomoć Ele Talasa da pronađe naftu i gaz, uspeo da izazove takođe potpuno slučajno zemljotres. Imamo oružje koje govori o tome ruski akademik nauke Aleksej Nikolajev, koji govori o tome da je vrlo moguće i da postoji da se ono koristi u nekim situacijama, ali isključivo siti tamo gde postoji seizmološka mogućnost za tako nešto. Dakle, samo tamo gde postoji, tako da ja to kažem laički, trusno područje. Turski, juče je turski naučnik koji se zove Ramazan Kurtoglu, dakle, on je najavio, inače on je pisac, akademik, osnivač Centra pomorske i globalne odnose, takođe na turskoj televiziji rekao da je zemljotres najverovatnije izazvan. Zašto je izazvan i na koji način je on izazvan? Dakle, tu postoji nekoliko mogućnosti od onoga što sam ja mogu da pročitam i da pronađem. To su ti, dakle, da li je putem talasa, da li je putem seizmoloških talasa ili bilo čega od onoga. Ja sam sada pozvao na naučnike koji su dali svoje mišljenje o svemu ovom. Bilo bi najbolje kada bi oni ukrstili sa profesorom, pričali o tome. Ja mogu samo da pričam ono što je globalna pojava. Imate rumunsku predstavnicu, odnosno ona je, ja mislim, poslanica, koja je takođe govorila... Da, imala je govor u Skupštini, znamo. Izvolite. Ono što je vrlo zanimljivo je, na primjer, reći da su kineski naučnici obelodanili 22. januara da na 2900 kilometara nalazi zemljino jezgro, su konstatovali da se zemljino jezgro počeo da se okreće na kontrastranu od onoga koje se okretalo do sada. Da li je to ono što je napravilo problem ili ne? Dakle, to su objavili kineski naučnici iz Pekinškog univerziteta, Xi Yang i Shao Nong Song. Dakle, sve su to naučnici koji govore o svemu ovome. E sad, kad uđemo u debatu i pričamo o svemu ovome, znate šta? Kad smo pričali o vakcinama i COVID-u, mnogi su pričali da je Kinez progutao slepog miša, ušao u avion i zarazio celu Evropu. Da veruje takve stvari i da nauka se zasniva na svemu tome i da Pfizer pravi vakcinu koja je napravljena pre neki dan, analiza je izašla, odnosno pre mesec dana, da je Pfizer vakcina bila učinkovita 20% i to samo 7 dana nakon dobijanja vakcine. Tako da... Gospodine Boroviću, čuli smo dosta činjenica, to je dosta tvrdnji... Dajte da sad profesor odgovori. Dosta tvrdnji koji se teoretičari zavere. Da li ste primetili jednu standardnu, kako da kažem, zajedničku stvar kod svih teorija zavere? Da su antizapadne. Ovde kao Erdogan ide prema Putinu, pa zato ga valjda kaznaju Amerikanci i tako dalje. Uvek je... Ima i ono da su pogođeni Kurdi samo. Američke firme. Iskreno da kažem, najgore je kad se politika uvuče u nauku. Tu kad dođe do toga i do mešanja u tome, mi možemo to shvatiti kao, da kažemo, razvoj nauke, da se neki naučni proces omogući, da se nešto što je jako važno danas u svetu, da se promoviše i tako dalje, da se usmeri taj razvoj, da to politika kreira. A ovako nešto mislim da je apsolutno potpuno, potpuno neutemeljeno. Evo vam jedan opšti primjer. Govorim baš upravo o Siriji. 1138. godine se dogodio zemljotres. 230.000 ljudi nestalo ljudi. Mislim, to je... To je 12. vek, je tako? Tačno. A 1822. godine u Alepu, eto, koja je to razlika, pre 200 godina, recimo, dogodio se isto zemljotres na ovom prostoru gde je nestalo otprilike 8.000, 7 i nešto, blizu 8.000 ljudi. U Turskoj na različitim mestima dogodilo se 17 zemljotresa do sada. Ako računamo i ovaj, ja ovaj zemljotres tumačim da će on biti, da preći će preko 50.000. To će preći cifru od preko 125.000 mrtvih. U Kini bilo je 14 zemljotresa od 1906. kad je počelo da se meri do 2006. dogodilo se 14 snažnih zemljotresa.
565.000 je mrtvih od zemljotresa. U jednom zemljotresu negde 80-ih ili 70-ih godina. Nije to, da kažemo, u kontinuitetu nekih godina, ali u tom intervalu od 1902. do 2006. godine. To su, dakle, podaci koji govore o količini, odnosno o jako velikoj magnitudi koja se događala u zemljinoj kori i koja odnela toliko života. Tu, naravno, to posebno treba posmatrati. Zašto? Jer mi, kad na neki način posmatramo zemljotres koji će se dogoditi u nekom prostoru, tu imamo problem što tu otprilike 10 oblika ili 10 vrsti privreda postaje u kolapsu. To treba ljudi da pričamo o tome. Od poljoprivrede, zdravstva, saobraćaja, šumarstva. Stari život, najrealniji. Da ne kažem, sve živo. Pokopavanje mrtvih, oni koji su preživjeli, gde ćemo sa njima i tako dalje. To su stravične katastrofe koji obaraju BDP država i onda je... Vratit ćemo se malo da pričamo o Srbiji. Gospodine Boroviću, a kako se tumači to da ti zli Amerikanci i u Rumuniji napraviše zemljotres? 80. Sada, ovih dana. A sad ovo pre neki dana. Hrvatskoj, u svojim članicama. Ovi potresi od Rumunije prema Putinu. Ok. Ajte samo da precizirujemo, profesor ništa nije odgovorio na ovo što sam ja sada izneo analize koje su se dešavale u poslednjih 100 godine, ja ih takođe imam i mogu da ih napravim do sutra. Znači, ovo o čemu ja sada govorim nije teorija zavere. Pazite, teorija zavere je da je čovjek postao majmun. Neko u to veruje, neko ne. Stvarić konosti je svakoga da veruje u ono što želi. Međutim, činjenice govore. Ovo nije zapadni, ovo nije anti-zapadni. Ako izraelski mediji kaže da će raditi ispitivanje, istraživanje zemljotresa, izazivanjem svega toga, a imate u Americi nekoliko eksperimenata izazivanja zemljotresa. Šta je Nikola teoretičar zavere? Ne razume. Znači, zašto se zemljotresi sada dalje pojavljuju i imaju domino efekat? Nemam pojma, mene to i ne zanima. Ono što mene zanima je način na koji se ira turski ministar policije, verovatno teoretičar zavere, izgovorio da je zemljotres 99% izazvan. Dakle, morate polemišiti sa njima, sa naučnicima, doktor Agner, znači, a ne sa mnom. Dakle, ja ono što mogu samo da iznosim kao analizu svega toga, ukrštajući politiku, ukrštajući nauku, ukrštajući ono što su, ono što dođemo u medijima iz Izraela, iz Turske, iz Srbije, iz Evrope, iz sveta. Pa pazite, ovi Amerikanci jure neke balone. Pa je li ima veća teorija zavere od toga? Ja sam umro od smeha. Dakle, kad mi pričamo o NLO-u, onda oni kažu NLO, to samo izmišljaju ljudi. A onda na kraju onda oni love nekakav NLO. Znači, mi živimo u eri gde je teorija zavere, gde više nauka, gde se više ne zna šta je nauka, šta je teorija zavere. I dokle, gde su granice svega toga? Jer sve što smo mislili više nije. Sada se koriste na oružanje i takva vrsta oružja koja nauka nije mogla da smisli. Znači, nauka nije išla u ova nauka koju vi sada pričate, nauka koju mi koristimo učbenicima i tako dalje. Ne, ta druga nauka koju su pravili je išla u uništavanju žive sile. Zar ima išta boljeg za bilo koju svetsku silu da izazove na području kakva je Turska, koja se zna da je seizmološki nestabilna, da zna se da je moguće da će biti zemljotresi. Nikakav to nije sad nauka, niti se tu nešto izmišlja. Dakle, bilo je zemljotresi i bit će ih. Ali da se zemljotres pojavi u trenutku kada to najavljuje, u trenutku kada Turska izlazi iz NATO-a, u trenutku kada imamo situaciju da Turska želi više da učestvuje u NATO akcijama, kad želi se približi BRICS-u i Rusiji, slušajte, puno koincidencija. Ja mogu da poverujem u to da postoji jedna pandemija koja se dešava. Evo sad, mi sad pričamo, evo sad vam kažem, 20 metara se more povuklo u Krki. Na Krku, jeste. Tako je. Dakle, to može profesor da objasni, gospodine Boroviću. Dajte tu, kad ste pomenuli Krk, evo neka profesor, izvolite. Ali samo sekund da kažem, dakle, sve može objasniti, u tome i jeste suština. Sve postoji nauka za sve, samo što je malo čudno da su u tri dana
pojavi 470 zemljotresa, koji je svaki jači od ovog sledećeg, na jedno malo mesto. Da, to ste upravo. I to je isključio, brate, granice Turske. A nek profesor objasni ovo što ste rekli. Jel su u pitanju Marsovci ili zli Amerikanci? Šta vi mislite? Jel imamo mi seizmičko oružje neko? Mi, opisni pa mi. Govorim zemlje. Dozvolite, ja ću malo tu da budem potpuno jasan. Mi koristimo neke oblike izazivanja veštačkih potresa u našoj nauci. Dobro. Ona se koriste danas, recimo, veoma često u istraživanjima nafte. To je takozvana teška geofizika koja izaziva seizmički potres. Da bi mogli da pratimo prostiranje talasa kroz zemljinu koru, odnosno kroz slojeve zemlje određenog sadržaja, određene litološke celine i tako dalje. Da li je stena, da li je ilovača, šta? I mi tu na taj način merimo polja unutar zemlje da bi mogli na osnovu otpora doći do, recimo, ležišta nafte. Plitke, takve sonde i takve istraživanja i u vodi. Profesore, ako nas Marsovci ili Amerikanci poštede, koliko je moguće da u Srbiji bude ovakav zemljotres? To nam kažete. Što se tiče, ako hoćemo da pređemo sad na Srbiju i tako dalje, mnogo ovih dana je bilo reči o tome, bilo je jako puno izveštača, odnosno i kolega koji su saopštavali sve ovo što se sada trenutno događa. Ja sam sklon da kažem u geologiji da postoji takozvana migracija ovih trusnih oblasti. Možete li da budete koncizniji, imamo još dva minuta, i da odgovorite što se povuklo more kod Krka? Da. Ako poznajemo fizička stanja u zemljinoj kori i stalni proces koji se danas događa, od vajkada je bio, da se kore, makar to bile kontinentalne ili okeanske kore, one se kreću. Interval kretanja u toku, recimo, jedne godine može biti od 1 cm do 2 cm, nekad mogu biti u indeksu kretanja nešto i već. Ovo je posledica kretanja i sukoba tektonskih ploča na mestima gde se one jako spregnute, gde su one jako... Ali tu bude i veliki zemljotres. Tu, kad se oslobodi ta energija, obično se tu... Je li ima tih ploča da se sudaraju u Srbiji? Naravno, mi imamo, mada smo mi nešto na margini, i tu imamo jednu, da kažemo, nešto drugačiju malo geološku sredinu, zato što su naši prostori, jesu seizmički aktivni, da se razumemo. Ali ocenite nam, koje je to područje? Evo, reći vam, geotektonski prostor. Imamo Karpato-Balkanide, istočne Srbije. U sredini imamo stari, ono što smo učili iz geografije, pošto nije bilo geologije tada, to je staro kristalasto jezgro. U Šumadiji imamo potpuno nešto mlađe mezozojskog doba, gde imamo jako veliki proces magmatske aktivnosti koji je bio u prošlosti od 40. godine, pre 40 miliona godina, 20 miliona liniji, da kažemo, lenjira, možete povući pojavljene vulkane. Da li je moguće ovakav zemlje? To su zone. Na tim, dakle, velikim geotektonskim prostorima, u razlomnim strukturama, mi možemo očekivati neke potrese. Ali ne ovakve? Ovakve, za sada, na osnovu istorijskog događanja ili posmatranja zemljotresa koji se dogodili, mi za sada nemamo jako velike magnitude. Probili smo vreme, gospodine Boreviću, zahvaljujemo i vama.